Festival scenskog pokreta i korodrame biće otvoren večeras 2. novembra u Galeriji Fakulteta umetnosti u Kosovskoj Mitrovici sa početkom od 19 časova. Festival će trajati do 31. decembra. Ovaj projekat se realizuje uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. S tim u vezi imamo i goste u našem jutarnjem programu. U pitanju je dekan Fakulteta umetnosti Ester Milentijević i doktora Vera Obradović, profesor scenskog pokreta, ali tako i korodrame. Dobro jutro, drage dame. Profesorka scenskih igara i korodrame. Scenskih igara. Scenski pokret predaje kolega Krčmarik. Dobro mi došle. Hvala. Drago mi je što ste u našem jutarnjem programu. Eto da najavimo jedan lep događaj koji će trajati nešto malo duže, je li tako? Yes. Da, ovo je već postala tradicija. Recite mi, Ester, eto, postala je već tradicija 3. godina zaredom, je li tako? Da. Koliko je teško u današnje vreme realizovati jedan ovakav festival? U normalnim okolnostima je teško, a za nas je još teže. Ali, zahvaljujući koleginici Veri Obradović, koja je inače inicijator ovoga festivala i podrške svih kolega na fakultetu, naravno i svih ostalih učesnika koji će doći ovde kod nas da budu gosti, festival, evo, po treći put se dešava na Fakultetu umetnosti. Da, bogat plan i program. Da. O tome ćemo nešto kasnije. Doktorka Vera, kažite nam, eto, vi ste idejni tvorac ovog festivala, je li tako? Da. Kada se rodila ta ideja, eto, pre 3 godine, ali o čemu ste razmišljali, koliko ste to planirali? Da. Eto, kada ste izneli to kolegama, kako su oni reagovali na to? Pa, ta ideja je dugo tinjala u meni, mogu tako da kažem, a imam zaista veliku podršku fakulteta, odnosno svih kolega, i zahvaljujući toj podršci festival i može da se održava, inače kako bi drugačije. Naravno i uz podršku Ministarstva kulture Republike Srbije, kako ste rekli na početku, a s obzirom na to da ja predajem koreodramu i da sam na tome doktorirala, predajem na master studijama, onda je to se nekako prirodno se posložilo i danas imamo 3. godinu za redom festival. Sjajno. Večeras je otvaranje, je li tako? Da. Yes. Da li je sve spremno za otvaranje? Šta nas sve to očekuje i nas i naše gledalce svakako? Da. Pa očekuje nas vrlo bogat program i svake godine smo imali bogat program i puno gostiju sa strane, ali festival je koncipiran tako da imamo i takmičarski program i revijalni program. Zatim imamo 2 selekcije takmičara, selekciju predstava i selekciju videoradova koji stižu iz celog sveta. Odnosno, naravno, ko nam se prijavi, pa sad mi vršimo neku selekciju. I u tom, da kažemo, programu predstava mi ove godine imamo jednu lepu saradnju sa Fakultetom dramskih umetnosti. Oni su napravili predstavu, odnosno jedan deo scene iz krvave svadbe Lorke. To su mlade rediteljke sa 2. godine režije, profesorke Ivane Vujić i Snežane Trišić, koje su sa našim studentima 2. godine iz klase Borjanke Ljumović i Ivane Terzić stvarale ovde i bile sve vreme ovde, već 2. nedelja, da bi to imali večeras na otvaranju. Pored toga imamo i predstavu Lala, koja dolazi, naravno, podrazumeva se iz Vojvodine. Imamo predstavu Refleksija koja dolazi iz Niša, Kontradans teatar, i iz Crne Gore sa Fakulteta dramskih umjetnosti sa Cetinja imamo Pepeljugu. Sjajno. Dakle, bit će to i gosti, je li tako? Da. Da, naravno. Mi imamo gosti, kažem, i sa drugih fakulteta, iz drugih sredina, a imamo i prateći program, to su radionice. O čemu se to radi? Biće radionice. I ko može prisustvovati svim tim radionicama? Svi su dobrodošli. Da li mogu sugrađani naši? Pa da, samo što su to ipak usko stručne, ali mogu, zašto da ne? To bi bilo lepo. Pa imali smo mi prilike na nekim festivalima, pogotovo ovako kad smo najavljivali, onda dođu deca i naravno da ih pustimo i uvek je bilo to jako produktivno. Jeste. Tako da je to uvek dobrodošlo, jel? Samo za te radionice da kažem, imamo nekoliko radionica. Imamo radionicu Karakter koju vodi Anđelija Rondović sa Fakulteta dramskih umetnosti sa Cetinja. Zatim imamo radionicu Cileta Miloša Mitića, šefa umetničkog, da kažem, šefa ansambla Venac,
On će prikazati svoj rad i koreodramski pristup dok je stvarao koreodramu 700. I inače imamo divnu saradnju sa Vencem koja traje već godinama, tako da će naši studenti i ove godine kao i prethodne otići na rad u ansamblu, u smislu bit će jedan dan tamo, igraće sa njihovim igračima. Eto, to je zahvaljujući tom nekom ugovoru koji smo potpisali sa ansamblom Venac i direktorkom Snežanom Jovanović. U Zubinom potoku imat ćemo, da kažem, jedan film koji je vrlo interesantan. Taj film su radili mladi ljudi iz Niša i to je radio jedan naš student pre upisa na fakultet. Taj film se zove Prihvati ili odbi. Ja bih svima preporučila da pogledaju taj film. Zatim, od radionice imat ćemo još i radionicu srpsko-japanskog prijateljstva, zapravo o razvoju japanskog pozorišta od Edo perioda do danas. To je bio, da kažemo, najplodniji period od 17. do 19. veka u Japanu i naši studenti će imati priliku da saznaju i da se susretnu malo više i sa kulturom Japana. Tu radionicu vodi Adriana Barši, koja ima društvo, udruženje srpsko-japanskog prijateljstva Hanami, koja vodi to društvo. I imat ćemo zanimljivo predavanje naše kolege Nemanje Savkovića koji će govoriti o prilozima estetici glume Đorđa Maletića. To je jedna, da kažem, vrlo značajna ličnost i ne samo u domenu pozorišne pedagogije, nego i u domenu estetike, teorije, politike. Jel? On je bio drugi upravnik Narodnog pozorišta. Na kraju, za taj završni dan, naravno, i pre toga, ja sam zaboravila našu koleginicu koja će izvoditi poemu Pusta zemlja, Eliotovu, Marija Knežević će igrati to, a na kraju ćemo, tog dana kada je dodela nagrade, imati promociju knjige Marije Petričević povodom 100 godina baleta, jer ove godine se proslavlja 100 godine baleta Narodnog pozorišta u Beogradu, a ona je pisala o ruskoj baletskoj umetnosti, odnosno o Rusima koji su doprineli stvaranju baleta u Srbiji. Tako da je to jedan izuzetan program. Nakon tog takmičarskog dela imamo i predstavu Veliki inkvizitor. Mislim, ja sad bombardujem informacijama, ali eto da kažem koliko smo lepo osmislili, koliko je program sadržajan. Tu predstavu Veliki inkvizitor igraju naši studenti i to je na neki način podrška našim studentima, bivšim. Dobro, jedan je i sadašnji, on je na masteru, ali da nam se vraćaju, da dolaze ovde i da budu aktivni učesnici kulture ovog grada. I to bi bilo to. Da, i kažite mi, sa koje godina su učesnici festivala? Sa svih godina, jel? Znači sve klase glume, ali ne samo glume, nego ceo fakultet u smislu svih odseka učestvuje i nekako dešava se i neka saradnja koja je mnogo značajna za studente. Da, a ono što mene zanima što se tiče tog takmičarskog dela, koju u sastavu žirija, kako vi to ocenjujete, kako se to vrednuje, boduje? Da, pa u sastavu žirija je naš profesor Miodrag Krčmarik, on predaje scenski pokret, izvinjavam se za ispravku, na našem fakultetu. Zatim profesorka Ivana, redovna profesorka Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, Ivana Vujić. Onaj predavač na Fakultetu dramskih umetnosti u Cetinju, Anđelija Rondović. Oni su za predstave. A za videoradove naša docentkinja Marija Knežević, zatim saradnica u nastavi Nataša Gvozdović-Matović i Adriana Barši iz tog udruženja Srpsko-japanskog prijateljstva koja je zapravo završila fakultet za sport i fizičko vaspitanje. Ja verujem da oni imaju pune ruke posla, tako? Da. Da. Ester, kažite mi, eto, tradicionalno festival, ali kažite mi šta ovaj festival znači za naš narod na Kosovu, eto, da ubijemo malo i tu monotoniju i sva ta dešavanja, malo, eto, da razbistrimo misli, što bi se reklo. Pa vidite, kao što sam na početku rekla, ovo je treći po redu. Znači,
U trenutku kada je prvi put organizovan na našem fakultetu, mi smo shvatili da je on doneo mnogo dobre stvari, prvo za naše studente, jer su oni jednostavno sa tim prvim festivalom su se međusobno povezali, studenti sva tri odseka. Što ranijih godina nije bila situacija takva, ali to ih je nekako ujedinilo da oni počinju da razmišljaju o nekim zajedničkim projektima, o mnogim humanitarnim akcijama koje su oni kasnije radili. Ono što je najbitnije, mi kao institucija, obrazovno-vaspitna institucija, pored toga što se bavimo na neki način edukacijom studenata, želimo da narodu Kosovske Mitrovice, pa i celo Kosova i Metohije, pružimo ono što kažu, ono što mi radimo i što školujemo decu, a to je kultura. Tako da mislim da se trudimo i ove tri godine sa našeg fakulteta je proisteklo mnogo projekata, mnogo izložbi, mnogo novih ideja. Ja sam imala priliku da kolege iz Srbije koje prate, pošto smo veoma aktivni na društvenim mrežama i nekako sve što se nije snimilo, kao da se nije ni desilo. Pa su me kontaktirali i rekli da ne mogu da veruju da shodno situaciji i prilici gde smo i šta smo, da toliko bogat program imamo kulturni. Mi se tako borimo, da, jer koliko želimo da opstanemo ovde. Upravo tako, da. I koliko vam eto potpomažu i koliko vam znače te društvene mreže, ipak javnost može da se informiše. Danas svi nekako koristimo internet i tu su i telefoni, i tableti, i računari, nekako svi se informišemo preko interneta. To je postao sastavni deo života. Mislim, da. Pogotovo tih mlađih. Eto, dobijete sigurno i poruke, ali tako, i komentari, i pohvala, ali i sugestije i kritike. Naravno, kao to. I mi, da. Kritike su uvek dobre. Da, ono što mene još zanima jeste kako funkcioniše fakultet, počela je nova školska godina, da. Kako se usklađujete sa festivalom i sa novom školskom godinom i sa Brucošima? Pa vidite, nekako mi smo prve godine, nam je bilo jako teško organizovati to, ali sad je već tri festivala što se tiče Spika i dva festivala tricikla. Mislim, veoma nam je lako organizovati i nastavu i smeštaj toliko ljudi i sve ono što ide uz to, pogotovo situacija da mi u Kosovskoj Mitrovici nemamo scenu, da moramo bukvalno sve te goste da prevezemo do Zubinog potoka pa da ih vratimo, to nije baš tako. Da, kako se snalazite što se toga tiče, eto, kada ste već napomenuli? Pa eto, imamo mogućnost da sarađujemo sa Kolašinom koji nam nekako olakšava u tim situacijama. Naravno, podrška Ministarstva kulture Republike Srbije je ona najbitnija. Zahvaljujući njihovim sredstvima, mi imamo mogućnost da to organizujemo. Mi ono što kažu džabe što hoćemo, želimo kad nemamo materijalna. Jasno, da. Sve to lijepo izgleda, ali sve to treba isfinansirati i popratiti. Da, jest. Tako da, zahvaljujući njima što su videli ono što kažu treći put po redu, su nam dodelili sredstva, tako da smo mi veoma zadovoljni. Sjajno, ja verujem da su i ljudi u Kosovskoj Mitrovici, oni koji imaju priliku da dođu i posete fakultet i sad u ovoj prilici kad je festival i u nekim drugim prilikama, da su veoma zadovoljni i da mogu nešto novo da nauče. Upravo tako, da. Ovo je prava prilika da još jednom pozovemo sve naše gledaoce da dođu večeras prvenstveno na otvaranje, a onda i narednih dana, je li tako? Da, i samo ono što kažu, ako im na sajtu fakulteta se nalazi program, tako da mogu da se informišu. Da, jer mi smo program morali silom prilika stalno da menjamo, tako da imaju neke ispravke koje su na Instagramu da se ipak upute na sajt fakulteta. To su tačne satnice. Jasno, nadam programa. Se da će sve proći po planu i programu, da ćete imati što više posetilaca i naravno naših gledalaca. Mnogo vam hvala. Hvala vama i dobrodošli na festival Senskog pokreta i Kore od rame. Hvala vam još jednom. Hvala.